Ponosim se što pripadam srpskom svetu, čiji princ ne htede biti vladar, već pobeže u Hilandar i time okrenu dušu jednog naroda ka istoku, ka Bogu, ka pravoj veri. Čiji knez reče, zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvek i do veka. Knez koji je odlučivao da li će u boj po tome koliku svetinju brani, a ne po tome kolika sila na njega udara. Čiji vitez glavu za reči obraz dade, jer da nije reči od čega bismo živeli, pita on turskog sultana. Čiji su patrijarsi ostajali sa svojim narodom u seobama i mukama. Čiji vladika kaže da je tvrd orah voćka čudnovata, ne slomi ga, o zube polomi, i veruje u ono što biti ne može, i da se to može postići borbom neprestanom. Čiji vož se suprostavlja imperiji sa svojim seljacima koji ne prodadoše veru za večeru. Čiji kraj odbio ultimatum jedne druge imperije, prođe Golgotu sa svojim narodom i vaskrse narod i zemlju. Čiji đakon mučiteljima poručuje da je Srb Hristov i raduje se smrti, a starac, mučenik jasenovački, dželatima da samo rade svoj posao. Čiji ratnici, vojskovođi i seljaci posle Golgote vaskrsnuše i učiniše ono što biti ne može, oslobodiše srpske zemlje. Čiji vladika kroz tamnički prozor moli Boga da se Srbi obože, slože i umnože. Čiji monah, doktor filozofije, svetskoj filozofiji suprostavlja svetosavlje kao filozofiju života. Čiji naučnik svetu ovom pokloni svetlost, ništa za uzvrat ne tražeći, materijalno bogatstva i slavu svetsku prezreši, ostade dosledan sebi i publici koja ceni prave ljude i kliče posle njegove smrti i mrtvi i mrtvi. Čiji patrijarh je sam sebi hleb peko i mesio, cipele svoj sam popravljao, matiju svoju krpio, i koji nam je rekao da u najtežim momentima najvažnije da budemo ljudi i da neprijateljima oprostimo. Čiji sportisti pobeđuju i kad ih mrze i kad ih vole, i kad ih zatvaraju i zabranjuju im da se takmiče, i kad ih semafori pod vodom i u pesku lišavaju medalja koje su svojim podigom zaslužili. Čijim majkama, očevima zahvaljujemo što su urodili rod kome su vera, ljubav, pravda, istina i sloboda iznad svega. Rod koji ni pred jednom imperijom ne pokleknu, ne priklonio se, već uvek podiže glas svoj protiv nepravde i ugnjetavanja. Veliku je žrtvu podneo ovaj svet, ali je zato i nagrada velika. Mi, pripadnici ovog sveta, možemo uvek da kažemo: ponosni smo što smo deo ovog i ovakvog sveta, srpskog sveta.